dobrodošli. Evo nas na još jednoj zelenoj debati. Ova debata, kao i sve prethodne, je susretanje stručne i laičke javnosti, institucionalnog i vaninstitucionalnog, ovaj put na temu redefinisanje uloge kulture sporta. Ova debata današnja, koja se zove Biram da živim sportski, je sastavni deo kampanje Zavoda za sport i medicinu sporta, koji ima kampanju sa nazivom Živim sportski. U tom smislu za nama je danas i direktor Zavoda, dr. Nenad Sudarov, ja ga pozdravljam. U ime Zavoda obratit će se Mihajlo Miletić. Da li Zavod, sem funkcije koje nam je poznata, dakle, brine o vrhunskim sportistima, brine o medicini, njihovom medicinskom stanju, da li on misli i o nekim drugim ljudima koji su odjedinjeni sporti, gospodine Miletić? Dobar dan, pozdrav svima, pozdrav medijima koji su prisutni, svima koji su danas ovde. Naravno da Zavod trudi se da i misli i ostalima, nama jako značajno, osim vrhunskih sportista, da se bavimo i da pokrijemo neka pitanja opšte rekreativnog sporta i opšte pitanje koliko je sport važan, ne samo njegov zdravstveni aspekt, nego široki društveni aspekt sporta. Znači, nije samo važan zdrav, nije samo važan vrhunski sport, važan je i masovni sport. Dakle, vi ćete nama danas pričati o toj ulozi Zavoda. Sa nama je profesor dr. Damir Lukač. Profesor dr. Damir Lukač vam neće reći, ali ja ću vam reći. U tajnoj anketi, anonimnoj anketi studenta Medicinskog fakulteta, više godina za redom, on je najpopularniji profesor. Zašto je to tako? Znaćete ako budete polagati na fakultetu, ali ćete to videti ovde. Profesore, dobrodošli. Hvala lepo. Moram da ispravim među najpopularnijima, nije gradirano, znači... Da, moja simpatija na vašoj strani, vi ste moj gost, moje greške, izvinjavam se. Dakle, profesor Lukač će nam govoriti nešto o ulozi fizičkih aktivnosti. Ono što ja hoću da ga pitam, koja je njegova najomiljenija rekreativna aktivnost, pošto koliko znam nije profesionalni sportista? Tako je. Najomiljenije mi je praćanje arene sporta. To je pod jedan, a i sportovi koji su primereni mojim godinama. Što je vrlo značajno reći. Između ostalog, preferiram jednom nedeljnom igranje bilijara. Okej, dali ste sada pun pečat onome što sledi. Sa nama je i Slađana Ivanišević, magistar Slađana Ivanišević. Slađana, molim vas da mi kažete, svi mi pitaju, a na čemu je ona to magistrirala? Kako se zove njena teza? Kako se zvala vaša magistarska teza? Ja sam se naravno bavila mojom granom sporta i radila sam evaluaciju kurikuluma plesa u visokoškolskim ustanovama i u okviru toga sam uradila analizu kurikuluma 10 fakulteta iz okruženja, fakulteta za sport, koji u okviru svojih predmeta imaju i ples. Okay. Sa nama je i Marko Ždero, svetski šampion. Znači, ovo su sve fantastični i sjajni ljudi, ali sa nama je jedan čovjek koji pripada timu Novi Sad 3x3, 2x za redom. Prvi u FIBA svetskoj ligi. Ja vas molim da pozdravite Marko Ždero. Marko, imam jedno tri pitanje. Mnogo je fotografija na internetu gde vi stojite pored čekova sa strašno velikim ciframa, sa arapskim sponzorima. Jeste li Marko milioner? Prvo bih vas pozdravio sve ovom prilikom u svoje ime, u ime svoje ekipe koja je opravdano odsutna. Mi bi volili da je to tako. Ali ste bogat čovjek, to sam htio da kažem. Volili bi da je to tako. U svakom slučaju bogat čovjek. Ja sam tu malo da vam ispričam konkretno kako smo mi krenuli, kako je to sve kod nas počelo od same nule, bez igde ičega, ikoga, ikakve pomoći. Došli smo do toga da profesionalno živimo i radimo ovo što volimo. Okay. Znači, Marko je bogat čovek, krenuo je od nula, ali danas ima velike nule, vidjet ćete vi to na fotografijama. Idemo dalje. Prva tribina u ovoj godini koju smo radili bila je debata bez filtera. Bila je posvećena izlasku u susret zakonu zabranu pušenja i pozivu na ostavljanje cigareta kao ozbiljnog oblika zavisnosti i finansijskog troška. Tada smo tražili zakonske odredbe kojima se finansijskim instrumentima, stimulacijama ili uvećanjima utiče na stope poreza na dohodak, stope doprinosa za zdravstveno i penzijono osiguranje sa ciljem smanjenja broja pušača. Pooštravanje nadzora visine kazne za prodaju cigareta maloletnim licima i uvođenje zabrane promocije cigareta na mestima prodaje. Ovo i tekako ima veze sa ovim što ćemo danas razgovarati. Druga tribina se zvala Zračenje javnosti, izazvala je izrazito veliku pažnju javnosti. Tražili smo uvođenje obaveznog zdravstvenog evidentiranja istorije ukupne izloženosti pacijenata, takozvanih radioloških zračnih kartona, akcioni plan oko radioaktivnih gromobrana, javni mapirani registar svih izvora elektromagnetnog
zračenja, ionizujućeg zračenja da kako, i obavezno uveđenje programa školske obuke za pravilno rukovanje mobilnim komunikacionim uređajima, koji su i te kako sami po sebi opasan izvor elektromagnetnog zračenja. Šta smo uspeli da uradimo? Uspeli smo mnogo toga da uradimo. Nijedan pušar zbog nas nije ostavio cigarete, ali zbog ove druge tribine javila se Agencija za ionizujuće zračenje i podnela inicijativu za koju u stvari ova mala grupa ljudi ovde stoji. Njihova će biti slava, naša će biti večnost, napravili smo jedan značajan i dobar pomak. Ovih dana jedan operator, kao odgovor na ovo što mi tražimo, kreće sa svojom paraekološkom inicijativom, neću izgovoriti ime operatera iz opreznosti i sve živa, umesto da odgovori na javni poziv da svi živimo bolje i zdravije, barem onako kako i u zemljama ozbiljnih standarda Evropske unije. I sada dolazimo do tribine Živim sportski. Dakle, kroz ovu tribinu pokušat ćemo da uputimo konkretne poruke. Neke od tih poruka ja sam već zapisao i one će biti vidljive na kraju. Na ovoj tribini sa nama su uživo sa Novosadskih ulica, putem jedne ankete koja je urađena i čije rezultate ćete videti, ekološko udruženje Zelena kocka, ali za početak vraćamo se na našeg šampiona, Marka Ždera, neka nam kaže kako je to od kvarta do zvezda, kakav je to put, s kakvim se problemima susretao, zašto taj sport nema status, Marko, molim vas, pogledajte, zašto taj sport nema status kao što, na primjer, ima u Azerbejdžanu, gde je uzet kao promotivno sredstvo turističkih potencijala, kulturnog nasleđa, zašto to ne bismo i mi uzeli kao primjer, evo Niš, Niš je to radio u centru, od Marka čujem da će to verovatno biti u Novom Sadu, i zbog toga da se tim dajte pare za čarape male, tako vas na internetu sa fotografijama krste, pretvori u šampionski tim koji će redefinisati kulturu sporta i povesti Novi Sad ka evropskoj prestonici svih oblika kulture. Hajde da počnemo od Marka. Marko, izvolite. Pa ništa, ja bih se svrnuo, kao što sam rekao u početku, bit ću konkretan u tom nekom našem primeru. Mi smo 2012. godine zvanično odigrali prvo zvanično svetsko prvenstvo u uličnom basketu 3x3. Godinama pre toga se basket i turniri u basketu igrali i održavali što u našem gradu, što u gradovima po Srbiji i generalno po čitavom svijetu, ali nije jedan taj turnir imao tu težinu da ga FIBA organizuje, da je zvanično pod FIBA-inom pokroviteljstvom. Mi smo otišli u Svilajnac, tad je prvi put odigran, tamo je održan taj turnir, gde smo otišli za nekom nagradom koja je tad nama bila najprimamljivija od tih nekih 100.000 dinara, koliko se sećam, što je za nas bilo tad jako puno i dan danas je puno. Otišli smo to nekom sastavu i idemo da probamo, skupili smo te neke nešto novaca za gorivo, došli smo do Svilajnaca i osvojili taj turnir i tako je to sve krenulo, skupili smo te neke bodove. Savez nas je pozvao da igramo to svetsko prvenstvo u Atini koje je održano i tamo smo otišli bukvalno na ekskurziju sa torbom opreme koju je Savez spremio i otišli smo, nismo znali ni gde idemo, ni šta idemo, ni na koji način je to organizovano. Kad smo se pojavili tamo, bukvalno kao s Marsa smo pali, ono, četiri momka koja se druže ono, na ulici svakodnevno, da se suprotstavimo nekoj španskoj ekipi, tada u tom trenutku za koju igra Garbajosa, koji je bio jedan od NBA igrača i znamo u španskoj reprezentaciji dugo. Kad smo to sve videli, bukvalno kao šta mi ovde tražimo. Ali malo po malo, taj neki karakter koji nas i dan danas drži, koji mislim da je osnova cele ove naše priče, da u jednom trenutku nismo poklekli, iako smo ilazili posle toga na mnoge probleme u nekoj organizaciji samog treninga i svega ostalog, mislim da je taj karakter izneo sam taj turnir koji nam je bilo odskočna daska za dalje i za sve ovo što sledi posle toga. Moram samo da napomenem da smo imali tu sreću da naiđemo na jako, jako dobre ljude, u smislu dobre ljude, da su neki dobri ljudi i kvalitetni ljudi prepoznali to što mi radimo, konkretno za Novi Sad. Radi se o trenerima i ljudima koji su nam bili neophodni za neki naš oporavak, neke naše povrede koje su nastale tad. Između ostalog spomenuo bih profesora Lukača koji je deo tog tima, koji nas je bukvalno prisvojio. Peđu Kamasija kao jednog od kondicionih trenera. Duku Gnjatova, neću da ne zaboravim nekoga. Draganu Golik, koja je isto jedna od osoba koja nam jako puno znači kad su te neke stvari u pitanju.
To su po nama neke vrednosti koje treba ceniti i koje do kraja treba da istraju, nadam se da hoće. U principu, ta neka poruka koju mi šaljemo i koju se trudimo da šaljemo konstantno jeste da može se i bez ne znam nijakakvih uslova i ne treba da bude sve savršeno. Ako imaš svoj neki cilj i svoj neki pravac koji treba gajiti, negovati, mislim da može da se napravi svašta u životu. Marko, ajmo da vidimo da li Novi Sad ima u privatnom ili u gradskom vlasništvu teren za 3x3? Konkretno za teren je specifičan, videli ste tu na tim trgovima na jednom od slajdova, teren je specifičan da je montažno-demontažan i zato i ceo ovaj sport atraktivan, da taj teren može da se instalira na bilo kom delu grada, trga ili neke atraktivne lokacije. Mi taj teren još nemamo. Turnir u Novom Sadu zadnje 3 godine se održava na štrandu i svake godine je u sve većem broju što gledalaca, kako gledalaca, tako i ekipa koji učestvuju u samom turniru. Mi teren još nemamo, još nismo dobili. Imamo obećanja iz pokrajine da će teren stići u nekom narednom periodu. Imamo veći problem da nađemo mesto gde ćemo taj teren da instaliramo, to jest gde ćemo da stavimo tu podlogu na koju možemo da treniramo svakodnevno i po potrebi da iznesemo negde na neki od trgova da se odigra taj neki turnir koji bi bio atraktivan za sam Novi Sad i za celu basket priču koja se gaji konkretno u Novom Sadu pa i u Srbiji. Ključna reč je obećanje, kasnije ću se na reč obećanje vratiti, a sad samo želim da pojasnimo publici. Taj teren koliko desetina miliona evra košta? Neka informacija, ne znam, ne mogu da tvrdim tačno, ali to je oko nekih 30.000 evra košta ta podloga sa dve polovine terena, sa konstrukcijom za... 30.000 evra košta podloga za duple svetske šampione, pomoću koje bi Novi Sad, Vojvodina, Srbija mogli da se promovišu širom svetu. Ok, primili smo k znanju, nadam se da će ovo neko gledati, takođe primiti k znanju i da ne treba dalje komentar. Marko, da li bi bilo ljubazno da nam kažeš ko sa tobom uzima sve te sjajne rezultate, ko ih osvaja? Da, nismo ih spomenuli, ja sam samo ekipno... To je Dušan Donović Bulut, Marko Savić i Dejan Nestorović. Dušan, Marko i ja smo od samog početka, od 2012. zajedno u ekipi. Dejan nam se pre 2 godine priključio posle svetskog prvenstva u Moskvi, priključio se ekipi. To je neka ekipa koja će u nekom narednom periodu, mislim, nadam se da se neće menjati, da je to taj tim. Za kraj, reci nam, na rang listi košarkaša FIBE 3x3, ko je na prvom mestu? Dušan Donović Bulut ove godine, prošle godine je bio Dejan Nestorović, moram da se pohvalim time da zadnje 3 godine stvarno dominiramo FIBINom TX3 scenom. Sva četvorica smo u prva 4 plasirane igrača već. Sad si mi uzeo finalno pitanje. Bravo. Prva četiri igrača sveta su iz ovog sada. Da, zadnje 3 godine, s tim što, eto, Dušan i Dejan su se smenjivali tokom godina na toj prvoj poziciji. Ok. Hvala najlepša. Hvala vam. Hvala publici koja je pozdravila i saslušala. A sada prelazimo na ozbiljan deo priče. Dakle, profesor Damir Lukač u ulozi da... Molim? I ovo je vrlo ozbiljan. Ne, ozbiljan u smislu ovo je drugačija vrsta prezentacije. Ovo je naravno i savršeno i uspešno i ozbiljni korekcije na mesto. Izvinjam se, nisam mislio da je neozbiljno. Ali prelazimo na ozbiljan radni deo. Profesor Damir Lukač sa željom da opravda zašto je jedan od najpopularnijih profesora na medicinskom fakultetu. Poštovane dame i gospodo, ja bih prvo da se zahvalim cenjenom moderatoru na pozivu i da pohvalim njegov predan rad na organizaciji ovih tribina koje po meni, iako nedelo, imaju veliki značaj za grad Novi Sad i za Vojvodinu. Ja bih isto tako da pozdravim moje sagovornike, krenut ću redom, jel tako, prvo da pozdravim direktora Pokrajinskog zavoda za sport i sportsku medicinu, gospodina Miletića iz zavoda, je li tako? Pardon, direktora sam imenovao, gospodina pomoćnika, i moram da kažem da su malo ovi plakati i flajeri stigli kasno, pa sam ja danas odmah na posao i moje laborantkinje su na to rekli, kaže, ti ćeš upoznati, kaže, Slađanu Ivaniševića, jer je ko da, želo bi nju da... Da pozdravim i naravno našeg svetskog šampiona kome stojimo na usluzi i čast da možemo da pomažemo i dalje. Ja ću pokušati 2 stvari koje sam dobio od organizatora, da se uklopim u format vremena i da pričam laički.
Samo bih zamolio taj poenter negdje, ako ćete mi... E pa, profesor, je došao mojih 5 minuta, znači, da profesor mene znamo... Znači, tema ove moje prezentacije će biti fizička aktivnost i zdravlje. Znači, da vidimo o čemu mi to pričamo uopšte. Svetska zdravstvena organizacija je definisala zdravlje ne samo kao odsustvo bolesti, nego i potpuno telesno, duševno, socijalno, ekonomsko blagostanje. Tako da vrlo moramo postaviti pitanje na osnovu ove definicije koliko smo mi uopšte zdravi. Fizička aktivnost, nesumnjivo je, jedan lek koji mi imamo u našim rukama. Nijedan taj lek postojeći ne može da zameni nedostatak fizičke aktivnosti. Kao i svaki lek, može da se poddozira i može da se predozira i da postane otrov. Znači, govorimo o nedovoljnoj fizičkoj aktivnosti i o preteranoj fizičkoj aktivnosti. Još Hipokrat je davnih dana napisao da bolest može da nastane praktično lošom ishranom i nedovoljnim vežbanjem. Kada smo rekli da može da zameni čitav niz drugih lekova, vidjet ćete u prezentaciji na šta smo mislili, fizička aktivnost može da bude individualno i organizovano, jedan i drugi oblik su dobrodošli, ali gleda se ovako hronološki da podelimo. Prvo nešto što je izuzetno značajno, što sam shvatio u proteklih 10 godina, to je predškolska fizička aktivnost. Imao sam priliku da učestvujem u istraživanju profesora Vale sa Fakulteta za sport i fizičko vaspitanje. Njegova čuvena školica više godina već postoji u Novom Sadu, ja o tome neću puno pričati, zato što gospodin Miletić će vam skrenuti pažnju, a tu je i gospodin Grujičić, je li tako, koji učestvuje u toj školici, koji će zamoliti u diskusiji nešto da kaže. Ali rezultati tog istraživanja su pokazali da fizička aktivnost u ranom razvojnom dobu pojačava čak i kognitivne funkcije. Naravno da će kardiovaskularni sistem, respiratorni i sve ostalo uticati na psihomotorni razvoj, ali i kognitivne, znači inteligenciju. Malo začuđujući rezultati, ali postoje čvrsto uverenje i naučni dokazi. Mi znamo da kod malih beba je izuzetno značajno ako imamo usporen psihomotorni razvoj da se radi aferentacija, stimulacija i sve ostalo što više vežbi da bi nadoknadili uopšte njihov razvoj ili kašnjenje u razvoju, ovo me neću puno, jer ima tu i drugih ljudi koji su kompetentni. Školska fizička aktivnost, ovde insistiram, mi stalno imamo neku kompeticiju, stalno imamo neka takmičenja. Ne, treba nam fizička aktivnost u takvom smislu da deca ne zamrze fizičku aktivnost. Mi uvek imamo nekoga ko ne zna da preskoči kozlić, ko ne zna da se popne na konopac i sve ostalo, pa ga onda eliminišemo, gurnemo ga u stranu, njega je sramota, gleda da se oslobodi, a upravo je njemu najpotrebnija dodatna fizička aktivnost. Nastavnik fizičkog, nemotivisan znak pitanja, deli sudbinu svih velikih sistema u ovom društvu, rane specijalizacije, da bi postigli neki vrhunski rezultat u plivanju, gimnastici, tenisu, mora da se počne jako rano. Pitanje opravdanosti, pitanje razvoja, nepostojanje više tih sekcija školskih koji su bili i ono što je vrlo zabrinjavajuće, to su rezultati koji se nalaze i na sajtu, koji se nalaze i na sajtu pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu, i uopšte Instituta za javno zdravlje. To su istraživanja koje su sprovedene na Fakultetu za sport i fizičko vaspitanje. Profesor Milošević, to je o lošem stanju lokomotornog aparata naše dece. Znači, samo da podsjetim, deca treba da krenu u školu sa minimum 18 kg, torbe znaju biti teške i do 9 kg. Sa nekog aspekta nam je uvek zgodnije da sedi za kompjuterom, nego da ide napolje, sve to dovodi do nekih poremećaja posture o kojima će drugi govoriti. Do 17. godine može da se popravi, da se bitno popravi nešto primjenom fizičke aktivnosti, posle toga možemo samo održavati postojeće stanje i korigovati bolest. Takmičarski sport je opet posebna priča, to je neki spartanski sistem gde upravo oni koji ne mogu da se popnu, koji ne mogu da preskoče, ostalo će biti odbačeni zarad postizanja rezultata i klubovi moraju da se finansiraju nekim prodajama itd. Taj školski sistem rezultira time da imamo veliki broj
oslobođene dece, što opravdano u malom procentu i neopravdano u velikom procentu nastave fizičkog. Ne postoje apsolutne kontraindikacije za bavljanje fizičkom aktivnošću. Ovde imate sliku košarkaša Crvene zvezde koji u time-outu čak i poluvremenu primao izolaciju. Mi znamo da imamo dvojicu olimpijskih šampiona, znači ne u paraolimpijstvu, nego u redovnom olimpijstvu koji su dijabetičari od rođenja. Asmatičar ne sme da ide u prašinu, ne sme da bude hiperkolorisan u bazenu, ali mu je neophodno da radi vežbe, oblikovanje vežbe i jačanja parasteldalne muskulature. Čak sam bio u prilici da pravim program za jedno dete koje je prvo na Balkanu transplantirano srce u Novom Sadu. Program fizičke aktivnosti koji je Heart Center dao je se morao baviti fizičkom aktivnosti. Kao i svaki lek mora da bude individualno doziran. Ovo mi je škakljiva tema, nazvan je Šešeljev zakon, dok je Šešeljev još bio u nekoj izvršnoj vlasti, govorio je pre 2000. godine, ukinuta je fizička aktivnost na fakultetima. Mi znamo da na zapadu, na ozbiljnim fakultetima, univerzitetima koji ne preferiraju sport, daju se sportske stipendije. Mi znamo da postoje kompeticije, takmičenja, kao što je ovo veslačko čuveno takmičenje i sve ostalo. Mi danas nemamo nikakav oblik fizičke aktivnosti na našem univerzitetu. Dolazeći rektor u svom izbornom govoru je rekao da će se pozabaviti time. Đačko igralište, Fruška gora, sve ostalo, gospodin Mirotić će vam više govoriti o tome. Fizička aktivnost radnika. U nekoj konačnoj priči, u nekoj staroj Jugoslaviji, bilo je prepoznato da je dobro ulagati u referente za fizičku kulturu, u radničke sportske igre, u rekreaciju, da bi se postigao veći radni učinak. Danas je to devastirano skroz. Bolje zdravlje. Ovo je jedna nova stvar s kojom se srećem, koja je izuzetno značajna fizička aktivnost penzionera ili fizička aktivnost trećeg doba. Počinje nešto u tome u Novom Sadu da se radi, osnivaju se posebni centri za starije naše sugrađane. Ovo je ogromna ušteda i benefit za društvo. Znači, bilo kako bavljanje fizičkom aktivnošću, naravno pod kontrolom, individualno dozirano, uštedeće bolničke dane, uštedeće CT, uštedeće rehabilitaciju i sve ostalo. Fizička aktivnost osoba sa invaliditetom, koju moramo da pozdravimo, kojima to i treba, i moramo da znamo da se u medicini kretanje koristi, jel tako, kineziterapija, koja je jedan od osnovnih lekova i kod invaliditeta i u rehabilitaciji. Ovde bi se vratio malo na jednu moju ličnu priču. Slažemo se svi da je vrhunski sport najbolji izvozni brend Srbije. Neko mi je rekao ovako, kaže, vidi, ostaneš celu noć budan da gledaš te naše tenisere, a oni zarađuju silne pare, a plaćaju porez negde u inostranstvu i sve ostalo i mi se radujemo. Međutim, moja lična priča glasi ovako. Pre nekih 8 godina bio mi je neophodan kontakt sa vrhunskim američkim radiologom. Znači, ne običnim radiologom, nego najvećim stručnjakom koji je stručnjak za postkontrastnu magnetnu rezonanciju jetre, da vas ne gnjavim. Ja sam poslao upit, poslao sam mail i zamolio da li ja mogu da pošaljem nalaze da on da mišljenje. Niko u Srbiji to nije znao problematiku da reši. Znači, jedan čovjek koji se usko bavi time. Došao mi je mail od sekretarice, uplatiti 1200 dolara i profesor Semelka će to da pogleda. U to vreme Ana Ivanović osvojila onaj čuveni Roland Garros prvi i jedini put. Meni je sutradan stigao mail u kome je pisalo, gde je ta Srbija, ali je ta Ana Ivanović lepa. Ajde ti Srbi ne šalji to meni džabe. Znači, koliko to znači za afirmaciju naše zemlje, imamo jednu lošu afilaciju, sve ostalo, koliko taj sport znači. I ja koristim ovu priliku da se javno zahvalim Ani Ivanović što mi je pomogla. Na kraju taj profesor čuveni Semelko je došao za 4 godine u Novi Sad, zahvaljujući mojim kontaktima, održao jedno predavanje institutu u Kamenici, gde sam video službeno kola hrvatske vlade kako dolaze po njega da ga voze u Zagreb. Znači, radi se o takvom čoveku gde nam je Ana Ivanović izuzetno puno pomogla. Da li je vrhunski sport štetan? Zavisi od doziranja i ono što moramo skrenuti pažnju od suplementacije. Danas je tržište surovo, suplementi su posebna priča kojih ne bi da se dotičem. E sad, na šta sve deluje fizička aktivnost? Raširena bolest osteoporoza. Znači, ili ja to primećujem što sam stariji i stariji, i to je verovatno, depresija,
šacometrijski bi rekao da pola mojih vršnjaka su na nekim antidepresivima i na nekim anksiolitnicima, na bolovi u leđima, koji su najveći razlog odsustovanja sa posla, smanjuje rizik za nastanak tumora dojke i debelog creva i na fizičku radnu sposobnost. Ali o tome nećemo pričati. Srbija nije za pohvalu, je među vodećim zemljama u nezaraznim oboljenjima. Kao što znate, ranije su ljudi oboljevali i umirali od zaraznih oboljenja, mi smo to eradicirali uz pomoć vakcina i svega ostaloga, lekova, antibiotika, sad smo došli do toga da smo isti kao i Zapad i da su to nezarazne oboljenja. Naravno, nije infarkt i šlog, nego su mrtva trka se vodi između infarkta miokarda i cerebrovaskularnog insulta i neki podaci kažu da imamo epidemiološki prirast svake godine. Sad da kažem šta to znači. To znači da ako 4000 novosađana u januaru mesecu ima gripu, to nije epidemija. Zato što su i prošle godine u Novom Sadu imali toliko i to očekivani broj. Kada premašimo na jednoj teritoriji, na jednom broju stanovnika, broj iz godine u godinu. Znači imamo stalni prirast ovih oboljenja, govorim naravno o kardiovaskularnim oboljenjima i uzročno povezanom vaskularnom inzultu, onda razmišljamo o tome zašto oni nastaju. I tu ne postoji jedan razlog zašto oni nastaju, nego postoji multietiološki faktor. I mi uvek imamo nekog dedu koji je pušio tri kutije neke drine bez filtera i živio je 90 godina, ali on je izuzetak koji potvrđuje pravilo. Po ovim sistemima koje ćemo izneti, 90% ljudi će da se provede tako kako se provede. Šta spada u etiologiju ovoga? Naravno, gojaznost. Bolest siromašnih. Ja ću pokušati da vam skrenem koliko fizička aktivnost utiče na sve ove nabrane faktore. Ovde je vrlo jasno. Svaka krempita koju pojedemo ima svoju cenu u sklepovima, u stepenicama, u šetnji, svemu ostalom. Čak 89% gojaznosti je nesklad između unosa i potrošnje. Samo nekih 10% spada u neke endokrine razloge gde bi mogli da nađemo objašnjenje u glikoznoj toleranciji, insulinskoj rezistenciji, tako da vas ne gnajem, jer mi je zabranjeno da govorim na taj način. Znači, gojaznost kao rizikofaktor je izuzetno naglašen ne zato što smo debeli, pa smo teški, nego zato što ti adipociti ili ćelije vlasno tkiva luče određene hormone i vuku naš kiseonik. Pre nekih 4 godine sam držao predavanje u Hrvatskoj, na njihovoj sekciji kardiologa Hrvatske i oni su stalno ponavljali da je pretilnost glavni rizikofaktor. Dok ja nekog nisam pitao šta je to ta pretilnost, u stvari gojaznost i to stomačna gojaznost, ono što ja imam. Znači, ne generalno, nego možemo da izmerimo ovde. Neću da govorim o tome koliko je značaj fizičke aktivnosti. Hipertenzija kao tihi ubica. Znači, hipertenzija, svi o tome nešto znamo, ali ne znamo da hipertenzija daje svoje simptome tek ako imamo skok više ili manje od 20 mm živinog stuba. A ne znamo da se pomeranje vrši postepeno i neprimetno. Da ja samo prelazim u sve više i više vrednosti. I mi imamo onaj odličan prikaz centralnog grejanja. Nekad kad sam to krenuo predajemo da smo vodili centralno grejanje. I bilo mi je jasno što su cevi uže, a lepo su ofarbane, nemaju prolaz, to pumpa mora jače da radi. Znači, ili će cev da pukne pod većim pritiskom, ili će pumpa da eksplodira. To vam je hipertenzija. Znači, treba meriti krvni pritisak, treba pregledati očno dno koje će pokazati najbolje stanje vaših krvnih sudova. Svetska zdravstvena organizacija je rekla da je hipertenzija, ako je sistolni preko 140, dijastolni preko 90. 6 nedelja fizičke aktivnosti, 3 puta nedeljno po 45 minuta, smanjuje za 20 vrednosti sistolnog i dijastolnog krvnog pritiska, to su studije dokazale naučne, ništa novo. Lipidni status. Isti ti Hrvati kojima pričam imaju veliki problem u organizaciji zdravlja. Zato što imaju Slavoniju, koja je tu naslonjena na Vojvodinu, koja ima svoje specifičnosti, kad krenu oni disnotori, slave i sve ostalo, kako se hranimo, i imaju suprotnost more gde kuvaju na masljeno ulju i jedu ribu. I zaista je u Hrvatskoj izražen taj disbalans između patologije. Lipidni status je vrlo specifičan, znači ovde za Vojvodinu, i mi moramo da znamo da te cevi koje sam slikovito, onako laički opisao, ako se na njima nahvata talog, pumpa će morati znatno više da radi. Znači, neće imati dovoljnu prohodnost. Ovde kad pričamo o lipidnom statusu, treba da znamo da onaj dobar holesterol, a da naučimo prvo laički HDL i LDL, pa zapamtite, L je loš. Znači, taj loš treba bude što niži, a ovog treba podignemo taj dobar.
On im treba da ima vrednosti preko 1,5. Njega nikako drugačije ne možemo potići nego fizičkom aktivnosti. Jedini lek za lipidni status je statina, koji su dosta agresivni lekovi koji uzimaju oni koji su već imali susret sa institutom za neurologiju ili institutom u Kamenici. Svaki drugi oblik je isključivo fizička aktivnost. Znači, oni agresivni lekovi su u biranju da li ćemo napasti jetru, jer su štetni za jetru, a sniziti lipidni status. Znači, izvolite, bavite se zbog ovog fizičkom aktivnošću. Ovde ne bih želeo da budem demagog, ali bila je jedna uspešna tribina o tome, o efektima pušenja. Ono što je zabrinjavajući podatak, pre 4 dana sam čuo da je u studiji koja je urađena 10-godišnje istraživanje 2004-2014. U Srbiji porastao broj pušača. Znači, sa 32 na 33%. Podržavam sve mere koje će da se donesu, apsolutno, iako sam pušač. Stres kao jedan od rizikofaktora. Znači, stres je nešto što, kaže, ne može da se izmeri, pa postoji akutni hronični, pa bolje onda da se izdereš, izlupaš se i tako dalje. Stres je okidač čitavog niza bolesti, pogotovo endokrinoloških oboljenja preko osovine, hipofiza, hipotalamus. Čuli ste 100 puta, dobio je ovu bolest na bazi stresa, ovu bolest, tako dalje, ulkus, hipertrofija, nadbubrega, pad imuniteta, sve su to manifestacije stresa. Kako se boriti protiv stresa? Fizička aktivnost, antioksidansi, kažu neka filozofija, čitanje dobrih knjiga i okruživanje pozitivnim osobama. Sad se puno priča o tome da kad osoba izađe, praktično, nakon razgovora s vama, da se vi osjećate apsolutno stresirani, da postoji oni stresori, oni prenosioci negativne energije i tako dalje. Znači, fizička aktivnost je izuzetno važna za regulaciju stresa, da vas ne opterećujem preko nivoa adrenalina i tako dalje. Pardon. Ovo je jako značajno. Genetika i nasleđeni običaji. Kad govorimo o genetici, vi svi znate da je Angelina Jolie pristupila onoj operaciji zato što je negde mapirano da nosi gen za nastanak karcinoma dojke. Zuko Džunkur, čuveni, je rekao ovako: ako se svi mi rađamo sa određenim brojem otkucaja srca koji nam je unapred genetski determinisan, kaže, pogledaj budale što trče, pre će potrošiti taj broj otkucaja srca. Onako laički ima neke logike, međutim matematika je baš suprotna. Mi treniranjem od sat vremena dnevno snižavamo naš puls u miru značajno u svih preostalih 23 sata. I praktično imamo veliki benefit da uštedimo, to je ta sportska bradikardija ili adaptacija, imamo veliki benefit da uštedimo taj broj otkucaja koji nam je na neki način zagarantovan. Mada i tu ima nekih nepopularnih stvari. Kaže se da Amerikanac koji izmislio jogging i umro od infarkta, ali umro od 54. godine, a svi njegovi su umrli sa 30 godine, su imali neke velike predispozicije za srčane bolesti, on je uspio sebi da produži život i zato je i pronašao tako nešto. Naravno, ovaj hrvatski model o čemu smo pričali, setite se, ovo je Vojvodina, nedeljni ručak, sve po redu kad krenemo. I pivo. I pivo, naravno. I šta je? Vodeći u svemu tome, znači ovaj se penje gore pokretnim stepenicama u fitness centar. Znači, glavni razlog je sedanterni način života i nedostatak fizičke aktivnosti. Koji su preduslovi za bavljanje fizičkom aktivnošću? Direktno Novosađana. Prvo, afirmacija. Zahvaljujem se i medijima, njih sam zaboravio da pozdravim. Podizanje svesti, ova tribina, jel' tako? I ranije ja se sećam, davnih dana, da su dolazili klubovi, su dolazili u škole. Uvek je nas troje, četvoro bilo zainteresovano da idemo u biciklistički klub, da idemo posle u ovaj klub i tako dalje. Edukacija. Znači, učesnika u sportu, trenera, društvena sve, zakonske, podzakonske, mere i sve ostalo. Zdravstvena bezbednost. Znači, molim vas, ovo sam morao da napišem. Koji put pada gol i usmrćuje nekoga? Obavezni zdravstveni pregledi. Ali zdravstveni pregledi su obavezni samo za one koji učestvuju u takmičenju. A gde su svi ostali? Mene vrhunski sport, uz dužno poštovanje gospodina Marka, ne zanima toliko. Vrhunski sport nađe neke novce, nađe neke kanale. I vrhunski sportom se bavi 0,% populacije. Zdravstvena bezbednost stanovništva Srbije u pitanju. Dostupnost bazena, igrališta, terena, sekcije. Ovo je jedan veliki apel, krađa biciklova. Delo je totalno bez veze, krađa biciklova.
Ali zašto kad pitam ljude, zašto se vi ne vozite biciklom, kažu ukrašćeni. Je li tako? Mislim, ima li neko da mu nisu ukrali bicikl? Podržavam akciju grada da imam one renta biciklove, ono vraćanje. Raspitao sam se, sve to više i više zaživljava, treba da bude sto više tih stanica. Kao uzmete, ostavite tamo ko što vas briga da li ukrade. Ali izuzetno značajno da se vozimo biciklima, zato što Novi Sad ima prostor za to sve. I klubovi, novci, ja neću da pričam o tom ekonomskom momentu, ali danas 4-5 hiljada puta dvoje dece na mesečnom nivou, to je dostupnost. I individualnost, znači ne može svako isto. Moramo imati različite nivoe, individualna testiranja, moramo da imamo klasifikacije, moramo da imamo različite vrste aktivnosti koje su prilagođene i različito uzrastu. Evo, završavam. Da, ovo nisam mogao da izdržim, ovo nema veze sa ovom temom. Saobraćaj. Šta preporučujemo? Pregled ginekologa jednog godišnja. Izuzetno značajno da to napominjem. Mamografiju kod žena preko 40 godina na 2 godine. Pregled debelog creva, ovo je za Vojvodinu jako značajno, no okultno krvarenje, znači u laboratoriji i na kolonoskopiju na 5 godina dobijete garanciju kad uradite kolonoskopiju. Pregled prostate muški svete, 50 godina za čas dođe. I PSA iz krvi na 2 godine, pregled urologa. Vakcinaciju protiv gripa, ima različitih mišljenja o tome, poštujem, ali ja preferiram vakcinaciju zato što niko nije umro tu na teritoriju Vojvodine koji je vakcinisan od novih bolesti. Merite krvni pritisak, prestanite pušiti, izbjegavajte sunčanje, solarium, promenite ishranu, znači one masno, slano, slatko, ovde fali, ovde greška, pardon, industrijskih prerađevina, što više povrća, voća i ribe, piti što više vode. Ovo sam morao da kažem. I kastir, propastir, da. I šta preporučujemo? Šetajte, vozite bicikl, plivajte, plešite, idite na Frušku goru, vežbajte jogu, aerobik, nema boljeg potrošenog vremena. Hvala lepo na vašoj pažnji. Ja nešto iz razgovora sa vama znam i volio bih da vi to kažete našoj publici, dok ja vratim prezentaciju nazad. Kako izgleda kupovina ribe u marketima u Skandinaviji? Znači, u nekim osmišljenim sistemima, gde postoji više novaca i gde postoji, neću da okrivljujem ovo društvo, gde postoji briga za prevenciju, onda su ljudi smislili da ulože u neke programe, neke određene novce koji će doneti benefit tek za 10 godina. Pa između ostalog, ako se sećate, svi oni koji su otišli u prvom aktu u skandinavske zemlje su bili šokirani koliko tamo koštaju cigare, pa su svi pokušali da švercaju cigare, pa to nije išlo. U skandinavskim zemljama mora da se izdvaja određeni novac od kutije cigara za zdravstveni fond. Ne za budžet koji će raspoređivati, nego za zdravstveni fond. Zato što ja koji pušim, je li tako, ću da napravim štetu i vama. Isto tako smo imali subvencije. Da sad karikiram, ako riba iz dubokih mora košta 3 nečega i riža košta 3 nečega, taj idealni obrok će da košta 2 nečega. Jer se država da subvencioniše, da se vi lakše hranite. U Sloveniji je postao jedan model, i to je bilo interesantno dok su bile one sankcije i sve ostalo, podizanje tatine ili dedine penzije. Pa su se vraćali ono okolo preko Mađarske, pa kaže, jao, kad bi mogao da donesem potvrdu da je išao na planinarenje, da je išao na branje pečurak, onda bi dobio dodatak na penziju, da mogu to da podim. To je ukinuto vrlo brzo, ali to su neke zemlje koje imaju te modele dugoročne, prepoznale. Recimo da se vratim na ovo što nije bila tema. Japan je primetio porast incidence od karcinoma želuca. I znate koju meru su doneli? Svi idu na gastroskopiju. Sve do jednog Japanca. Premeta. To su neki modeli kojima mi moramo da težimo, neki modeli koji moraju da imaju pretpostavke ne samo u novčanoj bazi, nego i u ljudima koji će to kreirati. Ja ne bi više, uzeo sam previše vremena. Profesor Lukač je nagovestio neke aktivnosti koje se nama ne čine tako sportske na prvi pogled, a koje utiču dosta na vitalnost organizma, na zdravlje. Spomenuo je vožnju bicikla, o tome ćemo govoriti na jednoj od narednih tribina gde će biti reči o saobraćaju u gradu. Oslobodite grad i radni naziv te tribine.
od saobraćaja, naravno, ovoga. Druga stvar koju ste dotakli, rekli ste bilijar, to je zgodno mojim godinama, priliči. Ako se ne varam, negde sam u statistici našao, na primjer, da je baštovanstvo izrazito korisna aktivnost i da u jako visokom procentu utiče na, ako ništa drugo, ono na aktivno starenje. To je obično sport penzionera, gde se bave time na svežem vazduhu, saginju se, vežbaju, rade vežbe, razgibavanje, bez obzira što one deluju potpuno prozaično. Ja imam svoj žal životni, što se jednom sportu nisam posvetio i zahvaljujući tom žalu mi danas imamo gošću ovde. Svojevremeno, davno, jednu divnu i sjajnu priliku da upoznam jednu lepu ženu kao mlad čovek, ona je bila starija i iskusnija, ispustio sam kada je krenuo ples. A ona koja je sve vreme gledala u mene, potpuno me zaboravila kada je prišao jedan vižljasti, poprilično nešarmantni čovjek od mene i uhvatio je u ples i u zagrljaj. Dakle, ja sam tada shvatio da je lepota ukrasna, a da je plesna strast zarazna, odneo i nikad više nisam imao priliku da je vidim. Ja sam molio moje sinove da obavezno sve plesove završe, nisu mi ispunili tu želju, ali nikad nije kasno. Sa nama je danas neko koga prepoznajemo po plesu, dama od plesa. Ljudi je pamte po atraktivnim nastupima u show programima televiziji, ali iza toga vi ćete na internetu naći i neke druge interesantne stvari. Dakle, moje tri pitanje, kako se zove vaš master rad, nije slučajno, ja sam ga našao i shvatio sam da je neko fantastično odradio prvo plesne aktivnosti na podijumu, a potom ih digao na nivo obrazovno-pedagoškog rada. I ono što je meni posebno bilo interesantno jeste ova fotografija levo koju se vašu. Pogledajte taj ozareni osmeh, pogledajte to divljenje, pogledajte taj pogled koji kaže kad porastem, bit ću i ja. Eto, to je pedagoški rad Slađana Ivanišević. Slađana, dobrodošli. Ja vas molim da nam predstavite to čime se vi danas bavite, šta je vaša ambicija, kakva je vaša inicijativa u uvođenju plesa u škole, na koji način, zašto je to značajno i koliki je to stepen aktivnosti zahteva? Zavolite. Ja bih prvo da pozdravim sve prisutne i da kažem da mi je izuzetno zadovoljstvo što imam ovako sjajne sagovornike pored sebe i da se zahvalim na pozivu. Ja bih se osvrnula na moj sport sa nekog drugog aspekta. U Srbiji, jer mi smo na Balkanu, kad se kaže ples, ne misli se na sport. I veoma često se susrećemo sa pitanjem, pa kako je to sport? Mislim, da li je to uopšte sport? I obično ne uverim nikog dok ne dođe pa ne proba. Kao, na primjer, mog partnera iz Plesa sa zvezdama, Aleksandra Šapića, koji je, svi znamo, bio vrhunski sportista i dalje u sportu i trče polumaraton i zaista je u treningu, koji je dolazio na našim treninzima do faze otkaza i nije mogu da veruju koliko je to zaista naporno. I to naporno za nekog ko je zaista u jednoj izuzetnoj fizičkoj kondiciji. A ono što ljudi ne znaju jeste da ples u stvari spada u bazične sportove zajedno sa plivanjem, gimnastikom i atletikom iz prostog razloga što u plesu bukvalno kompletna muskulatura je aktivna, rade svi mišići, ali ono što ja uvek dajem kao prednost plesu u odnosu na ostale sportove je to što ples nije samo sport, ples je i umetnost. I uvek mojim studentima na fakultetu prva rečenica na teorijskim predavanjima jeste da je ples sport sa umetničkim obeležima. I evo, jedna studentkinja je u publici pa sa mnom ponavlja rečenicu, što mi je izuzetno drago, što znači da je zapamtila, bez obzira što je već završila predavanja. I to mu daje posebnu čar, jer je negde u prednosti u odnosu na sve ostale sportove, jer može da bude sagledan i sa drugog aspekta, a to je neka socijalizacija, ja uvek istaknem kod dece, odnos muško-ženski, jer u latinoameričkim i standardnim plesovima se pleše u muško-ženskom paru, između ostalog, najčešće. I nauče lepo da se ponašaju jedni prema drugim, nauče da budu u tim, sutra kad budu u braku znaju šta znači biti u paru i paziti jedno na drugo. I isto tako
to daje prednost kada je u pitanju ples sagledan kao rekreacija, kao vid rekreacije. U zemljama Evrope je izuzetno razvijen, kod nas ljudi nemaju svest o tome koliko je to zaista sjajna stvar kada je u pitanju i sama rekreacija. I mislim da je sjajna i zbog toga što, evo ja bih to uporedila sa muškim delom populacije koji ide na termine i igra mali fudbal. Na malom fudbalu svi dobiju, muškarci, takmičarski duh i sad koja će ekipa da pobedi, to se nervira, to se psuje, to se viče. A kad se dođe na ples, onda je to neka druga situacija, onda su tu lepe žene, pa kad se uhvatiš u paru da zaplešeš sa jednom lepom ženom, potpuno donosi neku drugačiju emociju i nema tog efekta stresa, ne ulazi se u anaerobnu zonu. I mislim da taj vid rekreacije za dosta ljudi koji se bave malim fudbalom u tim terminima nije uopšte zdrav, niti dobar u toj meri u kojoj misle, dok je ples sasvim drugačiji i mislim da sa te strane ima prednosti. E sad, dosta muškaraca se isto tako stidi, zato što misle da imaju dve leve noge, misle da ne mogu da nauče, ili tako mane. Ali zaista puno primera sam kroz svoju trenersku karijeru imala da su zaista ljudi, što bakice i dekice, što mladi dečaci, došli do jednog izuzetno zavidnog nivoa, bez obzira što su u tom momentu mislili da zaista nisu talentovani. Mi sad u klubu imamo takmičara, dečaka, kojeg su mama i tata doveli kod mene sa 5 godina. I mislili su, ajde, pošto je sav tako smo tuljav, neće on ništa, eto, malo da nauči. On je sada prvi srednje, upisao je vojnu gimnaziju i ima iza sebe, sad ne znam tačno, ali ima sigurno preko 50 prvih mesta. I njegovi roditelji su meni došli još pre par godina i rekli da nisu ni sanjali da on može dotle da stigne što se tiče plesa. I zaista mogu da tvrdim da se pleše, makar rekreativno, nije ništa strašno i može svako da nauči, zaista može svako. Evo i Šapić je na početku serijala bio neko za koga su mislili da neće moći ništa nauči. On je savladao izuzetno teške koreografije, izuzetno teške korake. I ono što je izuzetno bitno je to da za ples zaista nikada nije kasno. Plesu možete da počne. Mi smo recimo na kursu za odraste imali bakicu od 73 godine koja je imala ceo život želju i u tom momentu je bila u situaciji da to može sebi i vremena i svega da to sebi priušti. I zaista mi je negde srce puno kad mogu da vidim i ljude trećeg doba da imaju želju i da zaplešu na plesnom podijumu. Lucina, ja ću vas kratko, ako nije problem, samo vratiti da ne zaboravimo, da ne ispustimo. Vi ste član predsedništva Plesnog saveza Srbije i stojite iza te inicijative koja je nama vrlo značajna. Dakle, da nam kažete kako ta inicijativa je zvanično formulisana i kakva su očekivanja od te inicijative koja bi mogla da glasi da se sportski ples uvede kao obavezna sekcija u školskim programu u okviru škola, ili vi to preciznije objasnite. I još jednu stvar vas molim, pošto čujemo žamor, samo ćete kazati gde, na kom fakultetu radite, šta tačno radite i kako se zove vaš predmet. Meni je sada 7. generacija studenta na Fakultetu za sport i turizam u Novom Sadu, TIMS. Ranije sam predavala na predmetu bazične lokomotorne aktivnosti, sada je to predmet individualni sportovi u procesu vaspitanja i obrazovanja.
A što se tiče inicijative da se ples uvede u školske sekcije, mi smo zaista srećni što je pokrajinska sekretarka bila zaista rada da se to uradi i moram reći da mi je izuzetno drago što je već od ove godine, ja mislim, uvedena sekcija i za ritmičku gimnastiku, koji je isto negdje sport koji je zapostavljen kada je u pitanju nastava fizičkog vaspitanja. Inače, ples postoji u planovima i programima osnovnih i srednjih škola, ali jako malo profesora fizičkog obrade nešto od toga. To je eventualno neko od učiteljica ili profesora fizičkog koji su se nekad bavili na ovaj ili na onaj način plesom. Tako da je inicijativa pokrenuta, sekretarka je najavila da će od ove godine da krene eksperimentalno, od sledeće godine ja se nadam da će biti uvrštena u školski sport. Tako da mi je izuzetno drago što će moći i u osnovnim školama da se negde i podigne svest o tome. Ja sam radila nekoliko projekata i u Novom Sadu i u Beogradu u 30 osnovnih škola sa nižim razredima, gde su u okviru nastave fizičkog vaspitanja deca imala časove plesa i zaista moram da kažem da koliko god smo nailazili na početku na otpor dečaka, jao pa nećemo da, čim čuju treba plesati, neću da plešem, i obično to mala deca ples vezuju sa baletom, ali to su potpuno različite stvari. Negde u plesu muško treba da bude muško u svakom smislu, a žena je ta koja treba da bude ženstvena, lepa. I na kraju su dečaci se otimali, da recimo desi se da u nekom razredu imam više dečaka nego devojčica i moraju dva dečaka da stanu, da ne, hoće sa devojčicom da pleše. Iako je bilo u početku, zaista je neverovatno koliko deca imaju problem, idu zajedno u razred, a problem im je da se uhvate za ruke. Znači, tu negde ples stupa na scenu sa tom socijalizacijom i odnosu između polova. Hvala vam. Ja iskreno zaista podržavam tu inicijativu. Zaista smatram da je ples jedan medij prosto. Znači, ne samo fizička aktivnost, nego jedan medij za uspostavljanje kontakta, i to ćemo vidjeti na kraju. Sad se vraćamo na čarobnu reč zvanu obećanje. Živimo u vremenu u kome pljušte obećanje. Kraj je zime, svi imamo koji kilogram više, ko se usudio da ode do body analyzera, uspe da ustanovi to sam, bio je danas dobro raspoložen, moram priznati, nisu loši rezultati, ali kraj je zime i svi kažemo, e sad počinjem, ovoga poreća obećajem, dajem obećanje sebi da počinjem sa fizičkom aktivnošću, urednom i tako dalje. Šta će biti, vidjet ćemo. Nalazimo se u sred kampanje za lokalne, pokrajinske, republičke izbore, svi obećavaju. Nema toga ko nije obećao, terene, brda, doline i sve. Koliko će toga biti ispunjeno, vidjet ćemo. Ali nama je važno da upravo u ovom periodu velikih obećanja uputimo što više jasnih poruka koje se tiču redefinisanja odnosa prema sportu. U tom smislu, danas je sa nama neko ko se time profesionalno bavi, neko ko je osmislio kampanju, dakle, kad kažem neko, mislim na zavod, Živim sportski, i ta kampanja je faktički iskorišćena da napravimo ovu tribinu i da pomognemo da se afirmativno sport čuje sa više strane. Reč ima Mihajlo Miletić, pomoćnik direktora Zavoda za sport i medicinu u sportu. Mihajlo, izvolite. Hvala. Ja sam vas malo pre pozdravio. Sad bih samo dodao nešto što je profesor Lukač pričao. Mi kao zavod, osim nekih redovnih delatnosti koje radimo sa vrhunskim sportistima, dijagnostiku treniranosti, preglede, radimo i istraživanja. U istraživanjima kojima smo se bavili, na primjer, stanje motoričke sposobnosti dece osnovnoškolskog uzrasta, pokazatelji su takođe alarmantni. Znači, radili smo decu u osnovne školi, uporedili smo ih sa podacima od pre 15 godina. Svi ti podaci, znači u svim, u pitanju je baterija testova Eurofit. U svim podacima koje smo radili, videli smo da su deca lošija motorički
osim u dva testa, to je test ravnoteže i stisak šake. Znači, svi ostali deca su nam posle 15 godina motorički lošije. Ono što želim možda kažem da je zavod radio još jednu analizu, analiza stanja sportskih objekata u osnovnim školama i opremljenosti tih sportskih objekata. Moramo reći da negde 2006. smo radili jednu analizu, a sada prošle godine smo radili analizu na nivou Vojvodine. U zadnjih desetak godina je izgrađeno jako puno i to nema iz pogovora. Preko 20 sportskih hala je urađeno u Vojvodini. Svaka opština je dobila najmanje dva sportska terena, ali i dalje ima osnovnih škola u Vojvodini koji nemaju sportsku salu. Ono što je još alarmantnije, a to je opremljenost tim sportskim rekvizitima i spravama. Analiza je pokazala da ni jedna osnovna škola u Vojvodini nije po normativima opremljena ni spravama ni rekvizitima. E sad zamislite šta je to. Znači imate tačan normativ koliko morate da imate sprava i rekvizita u odnosu na broj odeljenja, na broj učenika. Mi znači nemamo ni jednu školu koja je u punom kapacitetu na taj način opremljena. To su neke stvari, to je slika sadašnjeg našeg društva i stanja opšte. Jako je važno skrenuti pažnju zašto je bitno da se deca bave sportom. Mi smo krenuli čak, profesor Lukač je spomenuo taj predškolski uzrast, mi smo čak i bili u nekim predškolskim ustanovama i pričali roditeljima šta to znači za decu. Svi znamo, pogotovo kolege, do 11. godine, taj senzitivni period, šta to znači u odrastanju, šta to znači uopšte u razvoju, fazi razvoja kod dece. Da je to jako važan period i zašto je važno da se bave sportom. Onda smo mi napravili ovako jednu malu knjižicu koja je čisto bila i podsjetnik tim roditeljima da oni vide aha, šta je to, kojih je to 11 razloga, iako svi to mi znamo da je on jako važan sport, da je zdravstveno jako važno, da ipak možda još jednom pročitaju tu knjižicu pa se sete, pa kolege, sagovornici su već i nabrajali da je to, da ima i taj socijalni efekt jako važan, šta znači timski duh, šta znači to za tu decu, šta znači fair play, da se nauči fair play, šta znači za uspeh u školi. Imate mnoga istraživanja koje kažu da deca koja se bave sportom imaju bolji uspeh u školi. Imate primere u raznim istraživanjima koje to govore. Emocionalna kontrola, znači to je jedna od važnih osobina, opšte bolje socijalne veštine, deca znaju svoje mesto u društvu, timski duh se razvija, zatim znaju šta je poraz, šta je pobeda, kako zajedno doći do toga, znaju šta je nepravda, znači tu će susresti sa nepravdom pa će naučiti nešto. Jako su važne i naravno radne navike koje će kroz sport oni usvojiti. Samopouzdanje je jedna od osobina da su deca koja se bave sportom sigurno u životu kasnije imaju veći nivo samopouzdanja. Imate i primere zašto i za devojčice, evo i Slađana je govorila malo o tim stvarima. Zdravstveni aspekt i da ne govorim, koliko je to jako bitno. Ali mi smo svesni činjenice jedne da danas školski sport je samo takmičenje. To nikako ne sme da bude. Cilj školskog sporta ne sme da bude takmičenje i svi znamo da je to, naravno, veliki broj naših kolega, profesora, radi stvarno na sjajan način, postoje veliki broj entuzijasta koji su, ja mislim, za primer, ali imate i ono primjera, ko danas trenira od vas košarku, imamo u subotu takmičenje, idu na neko takmičenje i ta ekipa pobedi i taj profesor dobije čak i nagradu za najboljeg pedagoga fizičke kulture. Mi moramo skrenuti pažnju na to da cilj školskog sporta nije takmičenje nikako. Znači, cilj školskog sporta mora biti sveobuhvatnost, znači da se obuhvati što veći broj dece koja se bave sportom, da to bude taj njegov zdravstveni aspekt, da je taj prevashodni aspekt, a da to bude identifikacija talenata, pa i tu negde će se videti neka talentovana deca, pa će se identifikovati, pa će oni otići u neke klubove. Naravno da su nam bitni i vrhunski sportski rezultati. Ali to je naravno, kruna rada. Da. To je kruna rada nekoga. Znači, to treba tek da bude kao rezultat, kao neka manifestacija opet koja će nam pomoći da to promovišemo. Samo da bi promovisali u funkciji promocije zdravog života. Nešto što je još interesantno, tu su i roditelji. I jako mislim da se
treba posvetiti pažnje i radu sa roditeljima. Od kolega koji rade sa malim i sa decom, no, u velikom broju slučajeva, a i mi u zavodu se susrećemo sa tim, da vam dođu roditelji dece koje imaju 5, 6 godina, 7 i kažu, dete je izuzetno talentovano za tenis, njima je trener to rekao, i sad zamislite kakvi su razgovori naši sa njima. Znači, to je sigurno nemoguće, ovu priliku koristim, znači nemoguće sa 5, 6 godina da je neko talentovan za tenis. Znači, to je zloupotreba dece, to je užasna zloupotreba dece. Imate veliki broj radova o toj ranoj specijalizaciji. Šta se dešava kada se radi rana specijalizacija u sportu? Vi do 11. godine morate raditi na tom razvoju širokih i bazičnih motoričkih sposobnosti u što širem smislu, jer kasnije kada se razvije, kada prođe ta senzitivna faza, je kasno za to. A jako je važno sa što širim dijapazonom motoričkih vežbi, motoričkog opismenjavanja, praktično da se radi sa tom decom. Nikako tako rana specijalizacija. To su stvarno onda razgovori sa roditeljima, imamo i psihologa sportskog kojima roditeljima objašnjavamo da to baš i nije baš tako, da je jako važno da se oni bave sportom, ali da rezultat mora biti u nekom sasvim trećem, četvrtom, petom planu. Najvažniji rezultat je da se to dete bavi sportom i svih ovih razloga zašto je važno da se bavi sportom. Imate roditelje, neke susretali smo se da dete od 9 godina, mama i tata već uče španski, oni su već igrači Real Madrida, u najgorem slučaju Valencije ili Sevilje, i zamislite kakvi su to lomovi, zamislite kakva su to nerealna očekivanja, zamislite šta se dešava sa tom decom i koliko izgubljene dece u tom smislu. Jako je važno skrenuti pažnju da sport ne sme da nam bude rezultat, primarni cilj, naravno da je to nekom drugoj, trećoj tek fazi. To je nešto što, eto, i mi kao zavod pokušavamo da skrećemo pažnju na taj deo. I još jednu temu, to je taj rekreativni sport koji je treća dob i ljudi koji su već odrasli i ne bave se vrhunskim sportom i ne bave se takmičarskim sportom. Mi želimo isto tako da skrenemo pažnju i lokalnim samoupravama i svim akterima života, političkog i javnog života, da kroz svoje finansiranje lokalne strategije razvoja sporta jednu značajnu, znači značajan deo sredstava i značajan deo pažnje posvete i tom pokretu sporta za sve, rekreativnog pokreta. Mi moramo učiniti da su objekti dostupni, da postanu dostupni svima. Mi moramo biti svesni toga da nije, ovo je vreme u kome sport trenutno nije baš dostupan svima. I to je, složit ćemo svi, tragično. Ako roditelji danas u Novom Sadu nemaju novaca da pošalju dete u neku od školica, nažalost njihovo dete se neće moći baviti sportom. Mi nemamo besplatne školske sekcije. Mi nemamo besplatne programe, imamo, ali to je sve sporadično, imamo da sad ne grešim dušu, imamo i besplatne neke rekreativne programe, ali to je incidentni slučaj. Jako su važni da budu besplatni, dostupni, rekreativni programi za sve ljude. Da to bude pod stručnim nadzorom i da bude zdravstveno bezbedno, kao što je rekao profesor. Svi učesnici praktično u toj sportskoj aktivnosti i delatnosti moraju proći te neke preventivne preglede i mi smo kroz donošenje nekih zakonskih okvira i pravilnika koje imaju predložili da taj, svi kada uđu u bavljanje sporta imaju prethodni lekarski pregled, znači pre nego što uopšte počneš da se baviš sportom moraš imati prethodni lekarski pregled, a onda kada si takmičar imaš redovno overavanje svoje takmičarske knjižice i na 6 meseci redovne preglede. To su neke od tema koje mi želimo i kroz ove diskusije da pokrenemo, da damo ljudima na razmišljanje. Trenutna situacija je i možda i moment da se na taj način deluje, da se pokrene neka od tih priča i da se vidi. Mi imamo divne primere u našoj Vojvodini, da imaju jako dobrih programa u nekim gradovima, imamo te jako dobre individualne primere da je na dobar način se radi, ali ja moram reći da je u osnovi to sve entuzijazam pojedinih ljudi i da to nije sistem, a da se kao neko ko smo ustanova trudimo
da to sistemski i uđemo, da na sistemski način to bude rešeno. Znam jedno pitanje za vas, ako mogu samo sebi. Znači, u prethodnom, mi sada pokušamo da se izdignemo iznad nivoa politike, ali je nemoguće pobeći od nje. Kampanje su, nude se programe, jako malo sport i rekreacije ima u tim programima, a sport i rekreacija toliko znače u našim životima. Prethodna gradska vlast može da bude ocenjena ovako ili onako, svako ima svoje mišljenje, pa ja zadržat ću ga, ali moram da priznam da to što je osnovno za nje, a to je taj kej, broj biciklističkih staza i neka načelna ideja da bicikl postane značajno sredstvo prevoza, mislim da je za običnog građanina ključ po kome će ostati obeležena. To što neko nije materializovao dobru kampanju je drugi deo te priče. Sadašnja gradska vlast shvatila je potencijal tih sportskih terena i ako dobro vidim, broj vežbališta na otvorenom se širi iz dana u dan. Ja, nažalost, nisam uspio da dobijem kvalifikovan odgovor, to je sad posebna priča, ali činjenica da se po programu za 2015. i 2016. godinu je negde oko 17-18 takvih terena i to ne samo u centru, ne samo u tim turističkim zonama, nego i u prigradskim zonama. Po nekoj strukturi troškova, uspeo sam da vidim da otprilike taj jedan teren košta oko 15.000 evra kada nije veliki gabaritno i sve. Da li mi možemo da utičemo, pitanje sada, da li mi možemo, kad kažemo, mislimo na zavod, da li je to uloga zavoda da utiče na strategiju lokalnog razvoja sporta upravo na takav način, da ne bude jedna stvar deklarativna, u praksi se to završi u jednom fudbalskom klubu, jednom rukometnom klubu, a drugima šta pripadne, kako pripadne. Da li postoji mehanizam i koliko vi uspevate da se izborite sa time da takvu jednu javnu dostupnost i javnu demonstraciju kapaciteta da svi imamo aktivnost ostvarimo? Šta zavod radi na tome, ako je to njegov ulog? Pa evo, ako osim samog skretanja pažnje na ovaj način opšte javnosti, mi želimo da novim zakonom o sportu, koji je usvojen i mogu reći isto da je ogromna većina je podržala, mogu reći da je i zavod učestvovao u javnoj raspravi, u procesu donošenja i stvarno je bila, mislim, jedan od retkih zakona koji je prošao pravu javnu raspravu. Prošao je Srbiju kompletno, svi smo imali priliku da učestvujemo, učestvovali smo tamo, davali smo neke ideje i mnogo toga je prošlo. Eto, to je stvarno jedan dobar primer. Ali iz posle ovog zakona imat ćemo neke podzakonske akte koje će biti doneti. Ono što mi pokušavamo tim je da nametnemo i tim podzakonskim aktima neka rešenja. Postojaće kontrola trošenja sredstava na lokalnom nivou. Na koji način se troše sredstva na lokalnom nivou? Ovim zakonom je to malo i promenjeno. Znači, neće se moći velike procenti kao što su bili definitivno da odlaze lokalnih samouprava za sport, da odlaze na jedan klub ili na jednu granu sporta. Ono što je jako bitno da sve lokalne samouprave će morati doneti program razvoja sporta sada svoj. Da je u ovom momentu jako bitno skrenuti pažnju da oni ovaj sport, znači ne samo takmičarski, već i rekreativni sport, uvrstimo ga na pravi način da mu je pravo mesto. Veliki broj populacije, to je stvarno jedan veliki broj populacije koji bi trebao da se bavi sportom. I u strategiji nacionalnog sporta je stavljen cilj da imamo 40% populacije koja se bavi redovno fizičkom aktivnošću dva ili više puta nedeljno. Ako je nama na nacionalnom nivou u državi cilj da se u roku od 4 godine dođemo od cifre da se 40% populacije naše redovno bavi fizičkom aktivnošću, znači to nisu nikako takmičari, vrhunski sportisti, onda je to moramo sprovesti kroz strategije lokalne. Pokrenute su već inicijative, mi pratimo i morat ćemo da analiziramo na koji način lokalne samouprave troše praktično svoje budžete za sport i da dajemo. To je jedna grupa koja će se baviti implementacijom samog zakona o sportu i trošenju sredstava na lokalnom nivou. To je, iskreno rečeno, bit će jako, jako teško. Kao što je jako teško vratiti na pravi način školske sekcije i sport u škole. Mi smo svedoci jakih lobby grupa, pojedinih klubova, koji jednostavno su zauzeli škole i školski sport i zauzeli su na taj način sale i objekte, a nemate, sa druge strane, ono što je profesor rekao, dovoljno motivisane ljude
da rade i da se bave time kroz, samu školu. Definitivno, uopšte, cilj, ne samo kod nas u Evropi, nije cilj njihov i strateški ciljevi nisu da budu prvaci sveta u nekoj disciplini. Iako im je to bitno, njihovi ciljevi su da imaju zdravu naciju, radno sposobno stanovništvo i da imaju veliki broj ljudi koji se redovno bave fizičkom aktivnošću. I to mora biti i kod nas cilj. Tako i u školi mi jednostavno moramo napraviti sport da bude dostupan svima, znači ljudima, deci, a i ljudima. Da imaju dobru ponudu, vi sada u velikom procentu škole ne poštuju praktično, neke odluke zakonske. Tu imate neke stvari koje će ići malo teže, ali one moraju ići. Mi ne možemo biti robovi vrhunskog sporta i pojedinih jakih lobby grupa. Ovi problemi su jako izraženi u velikim gradovima, Novom Sadu, Beogradu, Nišu. U manjim sredinama je to drugačije. U manjim sredinama je to praktično entuzijazam ljudi koji su ostali u tim manjim sredinama i bave se time. Ali mi ovde moramo biti svesni da jedna mala količina ljudi, mali broj ljudi, od toga zarađuje, jako velika sredstva zarađuje, a vi vrlo lako možete organizovati i grad je pokrenuo jednu inicijativu, ja ne znam sad iskreno dok se stalo sa tom, došlo do sa tom inicijativom, da praktično te školske sekcije budu obavezne, da se uvede, vi u suštini kad bi poštovali zakon na pravi način, deca bi naša imala 4 puta nedeljno da se bave sportom, na pravi način, kad bi smo to poštovali. Ovo što je Slađana pričao, to je da je ponuđen taj, da deci izabere, ja hoću i ples. A onda lokalna samuprava mora na taj način da izabere, aha, ja ću da li preko škole, preko lokalne, da li preko sportske asocijacije, grada, opštine, platiti tog trenera da toj deci radi u školi. Mi smo li pre neki dan, ne, možda samo još da dodam to, u subotu su bili gosti iz Baden-Wittenberga i bila je velika, jeli, pokrajina u Nemačkoj, jedna od najbogatijih pokrajini, Stuttgart im je u centru njihove pokrajine, bila je njihova načelnica za obrazovanje i bio čovjek zadužen za sport. Njihov je cilj da deca sva idu, znači u jednu smeni u školu i tako se, a da posle podne u toku dana, oni su ceo dan praktično u školi i da imaju u školi ponuđene sve te aktivnosti besplatno. Grad to na neki način plati ljude koji su aktivisti za to, ali to sigurno manje košta nego da roditelji izdvajaju na taj način. Mi ćemo se tih, ta vremena su nekada postojala na ovim prostorima, sigurno, i ta vremena su bila pre 20-30 godina. I to je sve bilo dostupno na pravi način i bilo besplatno. To je i dalje moguće, to nisu neka velika sredstva za koja su potrebna izdvajanja. Samo je dobra organizacija u tom smislu i zameriti se pojedinim interesnim grupama. Ali mislim da smo dužni prema nama i našim generacijama da to uradimo. Jer ako je sada Nemačka to ocenila, da oni to moraju da rade. I oni su tu ne samo sport, nego tu kao deca i nauka, sport, pevanje, imaju umetnost, znači imaju jako veliki, široki aktivnosti i oni moraju to sve imati. Pa onda oni motivišu čak profesionalne klubove da oni dođu da to ponude, a na taj način će proći kroz neki projekat. Tako se radi u nekim sistemima, ajde napolje. Znači, mi možemo da računamo da neke zaključke koje ćemo ovde predložiti, eventualno usvojiti, da će zavod, kada ih stručno obradi i vidi koliko to ima smisla, podržati. I upravo to jeste reč, potrebna je sinergija. I lokalni nivo, i pokrajinski nivo, i institucionalno, i van institucionalno. Bez toga jasno pomaka nema. U tom smislu, mi smo anketirali mlade Novosađane, znači ciljna grupa koju smo se obratili ovom anketom, uglavnom je ta mlađa populacija koja je sportski neaktivna i na taj način i treba gledati rezultate. Dakle, iz zavoda smo dobili određena pitanja i ponuđene određene odgovore. Mediji pomoću koga je to urađeno je Uživo sa Novosadskih ulica, to je Facebook stranica koja je upravo ovih dana zabeležila 25.000 posetioca. Pitanja su bila koliko često se baviš sportom, rekreacijom, koji su razlozi što se ne baviš sportom, rekreacijom češće. Odgovori, sad ih ja pojedinačno ne tumačem do kraja, ono što se vidi i što je relativno zabrinjavajuće, na primjer na uzorku 100% oni koji su se izjasnili,
kaže, ne bavim se sportom ni jednom nedeljno, 21%. Vodite računa da je ovo dosta mlada populacija godinama, i to mislim da je zabrinjavajući podatak. Međutim, ono što je ohrabrujući podatak jesu zbirove zadnje dve opcije, gde kaže dva puta nedeljno ili tri ili više puta nedeljno, to je gotovo već blizu profesionalnog sporta. 56% je tako. Dakle, imamo čitav jedan segment omladine koji potpuno sport ne doživljava kao prostor kojim treba da ispuni svoje vreme. U razlozima zašto se ne bave sportom češće, oni navode različite razloge. Na prvom mestu je nedostatak slobodnog vremena. Da li je to opravdanje? Nije. Mnogi mladi danas rade, preživljavaju, tezgare, što bi se reklo, na različite strane. Moguće je da je to ozbiljan razlog, mada je tu i navika u pitanju, tu je u pitanju taj virus koji treba ubaciti. Iza toga se navodi nedostatak finansijskih sredstava, pa potom nedostatak objekata i sve ostalo. Najmanji procenti oni koji su rekli nemamo prave programe. Šta mi tražimo? Ovo je neki predlog zaključaka bio, gde sad vama ostavljamo prostor da debatujete. Znači, redefinisanje mesta kulture sporta u strategijama razvoja sporta. To je ključna stvar. Upravo ovo čemu je gospodin Miletić govorio. Dakle, prosto naći mesto za sportske aktivnosti, rekreativnog karaktera kao ključan segment politike sporta. Oživljavanje starog sjaja školskih sportskih sekcija. Ja sam jedino se bavio sportom, iako body analyzer drugačije pokazuje, kada sam bio član školskih sekcija. To je prosto... Da, da. Sekcije su sastavni deo školskih programa, moraju biti dostupne svoj deci, bez obzira na njihove sportske potencijale i finansijske mogućnosti. Budimo realni, tražimo nemoguće. Šta nas briga što nema novca? Ima da ga ima. Ima za hiljade drugih stvari. Ovo je jako važan segment i treba u tom pravcu biti maksimalno zahtevan. Uvođenje plesa i igara, zagradi sportskog pre svega, kao obavezne sekcije ili izbornog školskog predmeta. Dakle, mi imamo nastavnike, bez namere da bilo koga povredimo, ali imamo nastavnike, ja pa svoje decenije, koji imaju jedan školski program, 30 godina ga guraju, 30 godina se drže i nema pomaka. Dakle, jedan multidisciplinarni predmet koji bi bio i igra, i ples, i fizička aktivnost, i muzika, veći će trag ostaviti na tom detetu nego te pojedinačne stvari. Ja sam u muzici kojom sam inficiran, najviše naučio na časovima muzičkog, kada smo slušali neke muzičke teme i kada nas je jedna gospođa starija terala da plešemo. Terala zato što je nama to tada bilo kao wow, bez veze. Ali si te neke melodije, nekog valcera, folke i nečega upravo tada pamtio. Dakle, i nastavnici moraju da se menjaju. I pogrešili ste što niste naučili. Pa, nije kasno. Evo, ja sam danas čuo da gledajte, svaka škola ima zašto da i ima. Slažem se, pa dobra, zamislite kako čežnju ima, kakve je to inspiracije i to je težina. Gledajte, ima još jedna stvar kada govorimo o novim formama. Organizovanje javnih vežbi na odgovarajućim javnim površinama. Kao, na primjer, vežbe jutarnje gimnastike, koliko je sati. Ja vidim Novi Sad kao evropsku predstavnicu kulture, vidim kao grad koji će, ja na Keju živim i sa psima šetam, i to sam zaboravio da kažem, ali to će biti posebna tema jedne tribine, daj mi šapu. Znači, ja sa psima dole trčim, skačem, krećem se, i mnogo ljudi ima što sa psima, što samih sa sobom. I oni trče Keju. Znači, neke kolektivne vežbe, koliko je sati, s pogledom na Petrovaradinsku tvrđavu, ja verujem da bi mogli da budu zaštitni brend Novog Sada. Trebaju nam samo neki prepoznatljivi javno ljudi, neko kao Marko Ždero, neko kao Slađana, sve, profesor će da bilijar igra sa strane i da daje se otvoreno. Na otvorenom, naravno, park, Kej, znači sve te površine iskoristiti, ali... Neko mora da stane iza toga, da prepozna potencijal, grad, zavod, bilo ko, da plati instruktore, napravi program. Ja verujem da ovo vreme gde je ta relaksacija potrebna, da bi to imalo izuzetno pozitivan odziv. Potom, dalje povećanje broja slobodnih vežbonica, ja mislim da je to fantastična stvar. I to ne samo teretane s tim teškim teretima, nego uopšte s nekim spravama koje podstiču jednostavnije vežbe, ali sa angažovanjem instruktora. Mi imamo studente na nekoliko fakulteta koji su posvećeni fizičkim aktivnostima, njima je praksa neophodna, znači izučavanju fizičkih aktivnosti kao, da kažemo, obrazovano pedagoško-naučne discipline, njima je praksa neophodna, nemoguće da se ne mogu naći sredstva da se ti ljudi upute na te terene, da tu decu i starije i čike i bake obuče kako se to koristi, da imaju neki nadzor,
Ja vidim Novi Sad kao grad širokog sportskog osmeha i ne vidim nijedan razloga tako ne bude. Dakle, ovome obavezno moramo dodati ono što sam čuo i što je zapanjujuće, da u moje vreme to nije bilo tako. Znači, da je sport potpuno proteran sa univerziteta, da ga apsolutno nema, to se mora uputiti kao jasan zahtev. Pogledajte ove zaključke, izbacite ih, predložite neki svoj zaključak, imamo nekih 20 minuta vremena dok ne ustupimo tribinu jednom mirnijem kulturnom događaju značajnom. Izvolite. Pitajte, komentarišite, predložite, slobodno. Danilo, dok se ljudi ne oslobode da postave pitanje, samo da ti kažem koji su bili najposećeniji časovi kod nas na DIF-u. To je bio ples. I to su, galerija je bila puna, evo tu ima je kolega, galerija je bila puna, kada pogotovo u grupe koja ima dosta borila, ljudi iz borilačkih sportova su na plesu. Galerija, publike smo imali jako puno, ali vi smo isto svi brzo ukapirali, ovo nam je baš lepo. I onda smo se svi opustili, stvarno je bilo dobro. Ali, inače, profesor fizičkog su i obučeni da drže, trebali bi da znaju da drže i ples. Da, izvolite, kako da mi samo da izvolite? Kada pričamo o nižim razredima osnovne škole, i da to je nekoj nemotivisanosti ili nestručnosti profesora, nastavnica fizičkog. Ukoliko imeli se jedno dete koje, na primjer, u četvrtom razredu osnovne škole, tada sputava u nekom, da kažemo, razvoju sportskom. Naprimer, ako on, sam profesor je rekao da neko ne ume da preskoči Kostić, ne ume pa ne ume. Ali možda on može da igra bolje rukomet. A to nije otkriveno na vreme, zato što je kao, što profesor profesor rekao, to dete stavljeno na stranu i radilo se samo sa onim koji su pokazali bolje rezultate. Koliko toga ima i koliko to utiče na sam razvoj. Evo, ja ću kratko da se obratim o više tema. Rekao sam da se neću više obraćati. Ovde u publici s nama je gospodin Pera Nikolić, koji je istorijski stručnjak ustrojstva, kako bi rekao. Moramo da se osvrnemo na Austro-Ugarsku. Austro-Ugarska, znate kako je bilo, ulica ovako, crkva tu i to je neki tradicionalizam. Austro-Ugarsko je bilo obavezno da svi oficiri moraju da znaju dva strana jezika, gospodin Nikolić se ne ispravi, da moraju da znaju da se mačuju i da znaju da plešu. Da plešu. Je li tako? To je jedna stvar. Druga stvar što sam teo ovde, izvinjavam se što koristim sad priliku da kažem, da pitam uvaženog kolegu Miletića, da li držanje sekcije nastavnika fizičkog ulazi u njegovih 20 časova obaveznih nedeljnih? Mislim da ne. Ne. I da je to jedna demotivacija da to ranije bilo. Znači, upravo taj segment nedostupnosti i nemotivisanosti, zato zašto bi držao, da bi dobio neku plaketu jednog dana ili nešto tako. Ali sa vrlo malo sredstva, to vrlo malo može košta grad ili državu da to plati, jer to je vrlo malo para, realno. Odgovor na vaše pitanje, ako se sećate, ja sam rekao u izlaganju da upravo taj što ne može da preskoči Kozlić, njemu mora da se nađe specifična aktivnost, kao i on u univerzitetu. Pokazalo se da taj sistem, svi se naguramo na đačko, pa svi nešto vežbamo, nije dobar. Ali možemo ponuditi planinarenje na Fruškoj gori, možemo ponuditi plivanje, možemo da ponudimo plesanje i sve ostale oblike, ali moraju da budu dostupni. Znači, ni studenti nemaju novaca u ovom Novom Sadu da plaćaju sve te oblike fitnessa i sve ostalo. Znači, ta dostupnost, a upravo rad sa tom decom koje pokazuju, da kažem, neki motorički zastoj mora da bude intenziviran. Nasuprot tome da ćemo mi gledati one koji ćemo prodati i koji će postići rezultat, mi moramo da radimo sa ovakvom decom. I još jedno pitanje bih postavio. Ako krenemo da nabrajamo, imamo kobasicijadu, je li tako, slaninijadu, kupusijadu i tako dalje. Da li ste zapamtili kad je Međunarodni dan fizičke aktivnosti?